Nikada više neću pohovati piletinu. Kada jednom budete probali ovu piletinu, zaboravit ćete na prskanje, ulje i nerad po kuhinji. Treba će nam 2 do 3 pileće filea, u zavisnosti koliko pripremate. Ja sam pripremila ovde 3 ovako komada, otprilike ima oko 700 grama. Naseckaću piletinu na ovako malo sitnije kockice. Piletinu ćemo da prebacimo u secka. Moguće da ćete morati da seckate iz 2-3 ture. Prebacit ću meso u ovu veću posudu. Dodat ćemo i drugi deo mlevenog mesa. Zatim i začiniti. Dodat ću 1,5 kašičicu suvog začina. A zatim nezaustavni kari, koju obožavam da dodajem u piletinu. Dodat ću 1 kašičicu. Dodajem zatim i 1 kašičicu senfa. Senf se tako lepo slaže sa piletinom. Ako ga ne volite, možete dodati 1 kašičicu majoneza. Naravno i 1 jaje da sve ovo poveže. I na kraju malo bibera po svom ukusu. Sada ćemo da promešamo sve ovo. I dobili smo jednu lepu smesu od piletine. Možete naravno i rukama da izmesite, a možete i ovako da promešate kašikom. Stavit ćemo pleh koji smo obložili papirom za pečenje. Stavljat ćemo piletinu ovako. Četiri. I ovde isto tako 4 kašike. Zatim ćemo ovako da je izravnamo. Isto uradimo i sa ovim gornjim delom. Razvučemo što tanje možemo. Treba da ovde između ostane mali prostor, a vidjet ćete posle i zašto. Nakon što smo ovako razvukli piletinu i ostavili između prostor, uzet ćemo i staviti 2 do 3 kašike pavlake. Koju ćemo zatim da premažemo preko mlevene piletine. Naravno ćemo zatim malo sira. Sačuvajte obavezno ovaj recept jer verujem da će vam biti jako zanimljiv kada ga jednom budete isprobali i morat ćete da ga pravite stalno. Treba će vam šunka ili ovako neka kobasica. A možete i da kombinujete, možete i da preskočite, da ne dodajete uopšte ništa suhomesnato. Sada će nam biti potrebne makaze. I potrebno da isečemo papir za pečenje ovako na pola. A zatim da ovu stranu ovako prebacimo. Ponavljamo postupak i sa drugim delom. Zatim ovako skinemo
foljicu. Ukoliko se negde malčice krene da se lepi piletina, samo ovako uradite. A možete i prosto i jednostavno da pre nego što stavite piletinu nauljite još dodatno papir. Ovde sam pripremila malo maslinovog ulja, možete da dodate i obično i dodat ću u njega 1 kašičicu belog luka u prahu. Zatim promešati sve i premazati piletinu. Ne želimo da bude suva, svi znamo da pileći file ume da bude prilično suv, a mi želimo da bude onako fin, sočan. Ovde sam pripremila 3 kašike prezle, u kojoj ću dodati 1 kašičicu slatke začinske paprike. Promešati, a zatim posipati ovako preko. Možete ovako rukama, ako vam je lakše. Umesto prezle, za zdraviju varijantu možete da sameljete malo ovsenih pahuljica. Bacit ćemo ovaj zagrejanu renu na 200 stepeni i peći nekih 30 do 40 minuta. U vremenu dok se bude piletina pekla, a pristavila sam i pire krompir uz sve ovo, ja ću da narendam kiseli krastavčić. Možete 1 do 2 u zavisnosti od veličine da narendate. Pošto su ovo manji krastavčići, ja ću da narendam 2. A narendat ću i 1 čajan belog luka. Dodat ćemo zatim 3 kašike majoneza. Posoliti po ukusu. Promešati. Dobili smo jedan predivan preliv za piletinu. Nakon pola sata piletina je pečena. I sada možete da podelite na više delova, recimo ovako, ajde neka bude na 3 dela. Pogledajte kako ovo izgleda. Divno i ukusno, nema potrebe da pohujete. Pogledajte. A dodat ćemo i malo ovog preliva odozgo. Dobili ste jedan predivan, preukusan obrok. Sačuvajte obavezno ovaj recept i pogledajte i još neki, možda pronađete još neku dobru inspiraciju za ručak.